Mondenska banja, pa eto i mondenski sadržaj i naravno savremena događanja dostupna su eto i Aranđelovčanima. O tome brinu i lokalne samouprave, je u turističkoj organizaciji jedna lepa saradnja i to u oblasti mode. Premijera poznate revije našeg naravno poznatog modnog kreatora Bate Spasojevića priprema se ovde u Aranđelovcu, srpska premijera, i evo vas na castingu. Volite ovaj kraj? Apsolutno volim, da, zato sam i negde i prihvatio da upravo premijera kolekcije Beli Anđeo bude prikazana ovde. Premijera je bila u Parizu? Jeste, premijera je bila u Parizu prošle godine na poziv Vesne Davinče, tačnije Srbija Fashion Day, koji se dešava upravo u Parizu u našem konzulatu, koji je zaista prelep nadomak same Eiffelove kule. Premijerno je tada prikazana, tada sam, kažem, u dogovoru upravo sa Vesnom nekako došao na ovu tematiku Belog anđela, freske iz Mileševa, znači ona poznate freske koja je zaista nekako prepoznatljiva, mnogi je prepoznaju i u svetu, i jako, jako inspirativna za mene sama kolekcija, sam naziv, tako da sam prosto rešio posjet Pariza da to bude upravo u Aranđelovcu. Da li to znači da su ti modni komadi inspirisani baš tom srednjovekovnom odećom? Pa jeste, imaju tu neku monumentalnost, zaista. Dosta se pojavljuje taj print koji inače ja u svojim kolekcijama, ajde kažem, primenjujem dosta, sam print Belog anđela, ali i ta monumentalnost koja upravo pripada u tom nekom periodu. Vidjet ćete dosta, prepoznat ćete samom kroju celu tu kolekciju koja se prožima samom tim periodom, ali i ta bela boja koja je simbolna za to, za mir, za čistoću jednu, za lepotu, koju sam Beli anđeo, u stvari sama freska zrači upravo tom nekom energijom. Najavit ćemo naravno tu reviju, ona će biti negde sredinom oktobra, čini nam se u Jadranskoj ulici, novoj rekonstruisanoj, zaista sve lepo izgleda i čitava glavna ulica do ulaska u park i čuvene šarene kapije. Mladi su se okupili na casting. Da, mladi su okupili casting, ja isto sam hteo upravo sa lokalnom upravom grada Aranđelovca upravo da se dogovorimo, da upravo drago mi da budu deca upravo iz Aranđelovca, tako da eto vidimo mlade momke i devojke koji će poneti samu kolekciju, raduju se upravo i novim licima koji će možda prošetiti pistama i beogradskim nekim, a i možda i svetskim. Ja sam neko koji je poznat po tome da pronalazi neka lica nova i koje su zaista pronašli put svetskih nekih, hajde kažem, pista, naslovnih strana magazina Vogue, Numeroa i drugih nekih svetskih magazina, tako da upravo se nadam da ću možda vidjeti neko lice odavde, upravo iz Aranđelovca, koje će, kažem, obeležiti ne samo ovu kolekciju, nego možda i za dalje neke revije. Evo, zaista, casting je uspešno prošao, čujemo, modni kreator Bata je zadovoljan, Mirjana ima najviše iskustva, dobili ste i pohvale. Koliko imaš godina, imaš li iskustva? Hvala na pohvalama. Da, imam dugogodišnje iskustvo, putovala sam u Milano, Istanbul i tako dalje, ali najviše iskustva sam stekla u Milanu, tako da tu se vide zasluge Milana. Evo, stigla je moda i u Aranđelovac, ne sumnjamo da je bila i ranije. Zašto si odabrala da dođeš na ovaj casting? Jako mi je drago što se ovo dešava u Aranđelovcu. Moram da priznam da je meni ovo prvi put da idem na casting u Aranđelovcu. Iako sam se obradovala i zato sam i htela da dođem pre svega. I žao mi je što se više ljudi nije odazvalo. Znam da imamo dosta mladih i lepih ljudi ovde. Sljedeći put možda više na marketingu da radimo i nadam se da će biti baš lepo. Koliko imaš godina i da li ideš u neku školu? Da, ja sam student Filozofskog fakulteta u Beogradu, imam 25 godina. Jesi iz Aranđelovca? Naravno, da. Eto, drago nam je da je tako. Kako se prezivaš? Veselinović. Mirjana Veselinović, evo jednog momka, reci nam, predstavi se, koliko imaš godina? Imam 19 godina, uskoro 20, Jolić Stefan, isto iz Aranđelovca. Da li si ti nekada učestvovao u modnim revijama? Nisam. Možda, nažalost, ali nikad se ne znam. Eto, za ovog modnog kreatora si čuo, vi mladi pratite modu? Pa, slabije, ali kada zatreba. Dobro si ti pohvali za izgled i za hod? Jesam, može se reći.
Pa kao šta je teško hodati, mislim. Nije bilo teško. Odlično. Eto, dakle, i tebe na toj modnoj reviji. Da li ti studiraš, ideš u školu? Da, student sam više tehnološke škole u Aranđelovcu. Eto, drago nam je, evo jedna lepa devojka, kaže kreator, izuzetno lepo lice, veoma lepo izgledate, još malo da se poradi, jesi ti učestvovala nekada? Ne, nikada. Ovo mi je prvi put, jako sam zadovoljna. Kako se zoveš? Bojana. Prezivaš? Jovičić. Bojana Jovičić, dakle, koliko imaš godina? Imam 17 godina, uskoro punim 18. Eto, i da li ti se uopšte sviđa modeling, manekenstvo? Da, jako. Inače ne bih bilo ovdje, mi se ne dopada, naravno. Šta te u tom svetu privlači? U principu sve, taj hod, lice, poziranje, sve. Ima i putovanje i druženja? Naravno, pored toga i to. Evo odmah 10 drugara. Da. Već inače svi znamo, tako da. Čujem, vežba ćete jednom nedeljno do 18. oktobra. Tako je, tako je.